Andreja Đekić, marljiva, talentovana i vaspitana devojčica, ponela je ovogodišnju titulu đaka generacije u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki. Andreja je učestvovala na brojnim takmičenjima, omiljeni predmet joj je srpski jezik, a planira da upiše gimnaziju u Staroj Pazovi. Andreji je jedinoj u ovoj generaciji pripala i Vukova diploma. Ova titula je, ja mislim, zaslužena od strane mene, zato što ovih 8 godina sam se stvarno borila i kroz ovo školovanje i kroz, jel te, sav ovaj proces, što bi se reklo. Bilo je svega, i suza, i smeha, svega je bilo. Ali izborila sam se na kraju sa tim i svoj cilj sam ispunila na kraju. Za sportistu generacije bilo je više kandidata, no ovu titulu na kraju je ipak odneo Jovan Kujundžić. Uvek sam se isticao tu po sportu, uvek sam bio prvi na krosu, treniram pored škole i po tome. Šta treniraš? Fudbal. Koliko već dugo, jel možda nešto planiraš dalje što se toga tiče? Pa planiram u skorije vreme da idem dalje u Beograd. Fudbal treniram od malih nogu. I Jovan i Andreja dele istog razrednog starešinu Živka Ćurčina, koji nije krio ponos zbog postignutih uspeha njegovih učenika. Predivno. Izgleda da smo se mi kao ja razim se reći nekako preplatio na te đake generacije, do sad mi je već 4. ili 5. ne znam, ali i ovi su, znači sada, evo, pri kraju moje, da kažemo, neke karijere u školi, znači evo doživeo sam da opet imamo i đaka generacije i sportistu koji su divna deca i stvarno su zaslužili to. Direktorka škole Slavica Stošić istakla je da ova generacija nije pokazala sav svoj potencijal te da nije u potpunosti zadovoljna dostignućima. Ne mogu reći da se ističu po uspehu pošto nisu pokazali neku veliku zainteresovanost. Mogu se isticati po vladanju, ponašanju, pomoći drugima, ljudskosti i to je dovoljno. Ova generacija je jedna od najmanje brojnih. Iznedrila je 43 učenika, jednog Vukovca, a 3 đaka učestvovala su na republičkom takmičenju.